Jedna od nezaboranih trenutaka tokom našeg boravka na Siciliji bilo je putovanje od vozom od Palerma do Rima. U luci Messina neophodno je preći more do sledeće luke, to je Villa San Giovanni, i u tom trenutku voz prelazi direktno na brod, na trajekt koji ima šine i biva prevezen na suprotnu stranu. No, to je zaista jedno zanimljivo iskustvo kada putnici prelaze u vozu brodom na drugu stranu. Čim smo prešli na brod, imali smo priliku da izađemo i da se popnemo na palubu i uživamo u prelepom pogledu na Mesinu.